popravku. Mi smo trenutno na zelenoj pijaci u Pančevu i razgovaramo o jelkama sa busenom i o tome kako će biti ukrašen grad ove godine. Tako da, evo, možete da vidite, iza mene su ove jelke sa busenom. Njihova prodaja počela je pre dva dana. Sa nama je Ženja Marinković iz javno-komunalnog preduzeća Zelenilo, koja će nam reći, Ženja, kako ide prodaja i koliko su Pančevci ove godine zainteresovani za jelke? Pa evo, mogu da kažem da prodaja ide dosta dobro. Pančevci su uvek zainteresovani za kupovinu jelki sa busenom. One se mogu nabaviti ovde na zelenoj pijaci na našem štandu ili u rasadniku JKP Zelenilo na Bavaništanskom putu. Ponuda je, da kažem, u dve veličine jelki. Jedne su do metar i po i njihova cena je 1.500 dinara, a one veće su od metar i po do 2 metra i njihova cena iznosi 2.800 dinara. I nije se menjala od prošle godine? Tako je, cena se nije menjala od prošle godine. To je dosta povoljno, s obzirom da je tako jelka koja ima svoj koren i koja posle, da kažem, nekih svojih, kako bih rekla, svoje uloge koje će obaviti tokom novogodišnjih praznika, ona će nastaviti svoj život na nekoj od zelenih površina, bilo privatnih ili javnoj. Prodaja je počela pre dva dana, koliko će trajati, da li će svakog dana Pančevci moći da kupuju? Tako je, Pančevci će moći da kupuju svakog dana, čak i vikendom i subotom i nedeljom. Tada je radno vreme nešto kraće, subotom do 2 sata, a nedeljom do 1 sat, sve do nove godine, dakle do 31. decembra. Da, ovo je zanimljiva akcija javno-komunalnog preduzeća Zelenilo koje sprovodi godinama prodaja jelki sa busenom, cilja na neki način da se spreči seča jelki i da se očuva životna sredina, jel tako? Tako je, svakoj toj jelci treba puno godina da poraste i da dostigne svoju veličinu i mi želimo popularnim cenama da motivišemo građane da kupuju jelke koje nisu sečene, koje imaju buseni, koje će posle toga nastaviti svoj život. Za sve one koji nemaju prostora u svojim dvorištima, ukoliko žive u stanovima ili jednostavno nemaju mesta, mogu da jelke vrate od 16. do 20. januara ovde na zelenu pijacu ili u rasadnik Zelenila i onda će ekipe Zelenila čim se budu stekli uslovi, da kažem, klimatski, da može da se izvrši sadnja, posaditi na nekoj od javnih zelenih površina grada i one će na tom mestu nastaviti svoj život. Da, tu ima malih izmena. Ranijih godina postojala je mogućnost da se te jelke nakon završenih novogodišnjih i božićnih praznika vrate uz određenu novčanu nadoknadu. Ekipe Zelenila su išle preuzimale te jelke, sada se to malo promenilo. Tako je, nažalost, nemamo više toliko radne snage koja bi mogla da isprati ovu akciju i zaista mislim da je i ovo sasvim korektno i ljudi su zadovoljni. Imali smo, da kažem, prethodnih godina prilike da nam vraćaju jelke i da one budu posađene nakon toga u neki od parkova. Počelo je i uređenje grada, postavljene su neke zanimljive dekoracije, gde su postavljene i da li još nešto ostalo da se uradi sad u oči praznika? Novogodišnje dekoracije uglavnom su postavljene u samom centru grada, dakle na Trgu Kralja Petra. Tu se nalaze skulpturice, da kažem, figure pingvina, jelke, ne znam, Deda Mraza, medveda i tako dalje. A osim centra grada biće okićen i najveći naš park Narodna bašta. On je već, da kažem, dosta toga je okićeno, ostalo je još nešto. Tako da za sve one koji vole da provode i zimske dane napolju, i ovaj park će biti lep i dobro ukrašen. Šta će od dekoracija biti u Narodnoj bašti? U Narodnoj bašti će naravno biti Sneško kao i svake godine, bit će to i neki podijum sa godinom koja nas očekuje. Volijera, odnosno muzički paviljon, bude uvek bogato ukrašen, kao i kafe galerija u kojoj Pančevci vole da provode vreme.
I novogodišnja rasveta se priprema? I novogodišnja rasveta je u pripremi, tako je. Ženja, hvala puno na ovom razgovoru. Evo, poštovani gledalci, čuli ste kako se Pančevo ukrašava sad uoči novogodišnjih i božićnih praznika. I evo, još jednom da ponovimo, jelke sa busenom prodaju se na zelenoj pijaci od pre dva dana. Prodaja će trajati do 31. decembra. Cene su vrlo povoljne i ima sve više Pančevaca koji su zainteresovani ove godine upravo za kupovinu ovih jelki, a jedan od razloga je i taj što, iako je prethodnih godina bilo dosta njih koji su kupovali plastične jelke, njihova cena je sada mnogo veća, neke su poskupele čak i duplo. I eto, još jedan razlog da se kupi jedna prava, lepa jelka sa busenom. I evo, za ovo javljanje toliko. Čujemo se nešto kasnije. Hvala ti puno, Snežo. Evo sada Pančevci znaju gde mogu da dođu i da kupe pravu jelku. Ali i da je vrati posle. I lepo posle da je vrati, da se zasadi u neki od gradskih parkova, što da ne.